Muk je. Pozdrav svima. Evo čekam Srke da kupi nešto da popijemo pošto smo dehidrirali. Predali smo pasoše Skenderbegovoj. Morali smo da vodimo nove pasoše. Jer nam, obratite pažnju na svoje pasoše, znači viza nam je odobrena na 2 godine, a pasoši su nam trajali još 1,5 godinu. Ja sam mislila da to 6 meseci ok. Međutim, pasoši su nam trajali još 1,5 godinu i to nije bilo ok. Morala sam da pišem ambasadi u Beču i oni su mi, napisali da pasoši moraju da mi budu... Ćao, Srki. Pozdrav. Oni su mi napisali da pasoši moraju da mi budu onoliko koliko mi je i viza. I to je u principu bio ceo problem. Od 3. do 12. ovih 9 dana smo čekali njihov odgovor, do duše jedno 4 dana sigurno. I ja iskreno predala sam za nove pasoše pre nego što sam dobila njihov odgovor, jer ni više nisam mogla da ih čekam. I danas smo otišli u Skenderbegovu i tamo je, mislim, ono haos. Pereš ruke kad uđeš, ima medicinsko osoblje. Na današnji dan je Trump zabranio ulazak iz Evrope u Ameriku. Sreli smo lika iz U grupe, trebao je da ima koncert u Torontu. Došao čovjek po vizu, ali mu je koncert otkazan. Ja mislim tako da su neki momci su pričali sa njim. Tako da rekli su nam, eto, preko telefona su mi do duše rekli od 2 do 10 dana, ovdje su mi rekli najkasnije 14 dana. Ja se iskreno nadam da će ovaj haos da se sredi. Znači, da se, ne znam, mislim, koliko može da potreje, može još mjesec dana, pa ajde, neka nam odlože put i toliko nije važno. Doduše, mi smo spremni sutra da poletimo. Eto, čekamo pasoše i želim svima da, eto, prežive cijelu ovu priču o koronavirusu ludačkom, koji je, znači, haos napravio na društvenim mrežama i generalno je Vučić juče napravio haos, mislim, sa onim silnim doktorima, poplašio narod i mene je uplašio, tako da iskreno se nadam da će se ovo potrajati još taman dok dobijem vize udarene u pasoš. Znači, eto, nek potraje još 14 dana i to je to. Eto, toliko. Živali. Samo da vam se javim, da vam se javimo da smo završili, da je sad samo pitanje vremena, jer ja sam rekla Srđanu šta će nas još sve da strefi i šta će još nama sve da se desi do tog famoznog odlaska. To, ljudi moji, niko ne zna. Ajde, ćao, pozdrav svima!